Redi sve. Jedete govno svi zajedno, sa Vučićom zajedno. Pa dobio ti svi redom? Ne, ne, nisam dobio. Pa si rekao drugu redu? Ne, ne interesuje me. Ne interesuje me, evo vidi kako se svađu sa mnom. Srpska napredna stranka, vidi šta radu. Kupi do glasove. Nije. Pomećaju ljudi ovde. Nije to, one čuti. Vidite, svi cigani prodjeni duši su došli da uzmu pakete. E, sad će da ja da vas redim. A ona se dio moće. Evo. Ne, bo da sediš u auto, sad ću i tablicu ti slikam. Evo. Šta je bilo, bre? Beži. Beži, bre. Šta je bilo? Beži, bre. Neću da beži. Oni se da ne preći zari. Šta je bilo? Beži, bre. Šta je bilo? Beži, bre, sredi kazu. Šta je bilo, bre? Budi miran, bre. Ne možete, bre. Ne deri se toliko. Šta ti dio neko? Šta ti dio neko? Alane, smiri. Ja, sad ću ovo zameći. E, sad ću da idete govno svi zajedno. Sad će jedeti svi gornom zajedno. Ko? Ti bre! Ja! Ti! Sad ti nije jasno. Sad ti nije jasno. Ajde. Sviđu mi jedno. Evo mate kao je ben tu. Spredene duše. Če kupite glasove opet? Vidi kako begaju, vidi kao pičke begaju, vidite! Vidite dar kako bega, kao pička bega. Vidite. Koga će rokiš majmunu, jer koga će rokiš ven, niti sve da ti jebem usta. Pusti me, pusti me, bre! Koga će rokiš? Če čujete, će me roka čovek. E čujete, evo što te snimam, vidi kako te snimam majmune, snimam te. Vidi kako te snimam, bre. Koga će da rokaš? Koga će da rokaš, bre? Koga će da rokaš? E, sad idiš u zatvor, bro. Sad idiš u zatvor, majmune jedan. Dođo, hodi vamo ima da... Koga će rokaš? Koga će rokaš, bre? Koga će rokaš? Ti zaradiš, neću biti što ti.